Pozdrav svima, ja sam Bojan Nikolić, astrolog. Sada ćemo govoriti za Veneru u Vagi. Sada ćemo govoriti o Veneri u Vagi. Ovdje je Venera u sedištu, kao što je Venera u Biku. Znači, ovo su najlepši ljudi, najjača Venera, najviše uspeha u ljubavi itd. Za razliku od Venere u Biku, gde je Venera više okrenuta, gde su ljudi više okrenuti materijalnim uživanjima, domu, porodici, tradiciji, i više uživaju materijalnim zadovoljstvima, Venera u Vagi daje uživanje više kroz druženje, komunikaciju, izlaske, ljudi koji žive, pravo svi su reči za ljubav, za romansu. E sad, ovo su ljudi koji su izuzetno pravedni, najpravedniji. Znači, samo ime Vaga nam kaže da je izbalansirano sve i da osoba nikad neće dati više drugome, niti manje drugome nego sebi. Znači, to je taj balans. Ovo su ljudi koji vole društvo lepih ljudi, kulturnih ljudi, umetnika, poznatih ljudi itd. Ovi ljudi isto mogu biti poznati, odnosno baviti se javnom delatnošću ili biti poznati ličnosti, zato što je Vaga predstavlja javnost, Venera je sad tu i Venera je, znači, ljubaznost. Sve ovim ljudima je jako stalo do tuđeg mišljenja, jako im je stalo da dobiju pozitivnu reakciju od drugih itd. Tako da u javnosti oni jako vode računa kako se ponašaju. Ovo su ljudi koji su uvek spremni na kompromis, znači, jako im je stalo do tuđeg mišljenja. Ovo su ljudi koji ne vole da budu sami, vole da se druže, znači vole da budu u ljubavi. Ovo su ljudi od stila, znači imaju najviše stila, najlepše mirišu, najviše sreće imaju ljubavi, najlepše partnere. Ovo su ljudi koji su šarmantni, romantični, miroljubivi, kulturni, šaljivi, nasmejani, zabavni. Druželjubivi, vole da izlaze, da se druže, znači da komuniciraju, vole da posećuju najlepše, ovi ljudi posećuju najbolje žurke, modne revije, galerije, muzeje, pozorišne predstave, koncerte. Zanimanje o kojima su dobri ovi ljudi, to su političari, diplomate, pravnici, kozmetičari, frizeri, umetnici, organizatori zabava, glumci, voditelji, manekeni, modni kreatori, tako dalje. Zanimanja. E sad, ovi ljudi imaju dosta uspeha u braku, znači u partnerstvima. Imaju dosta uspeha u ugovorima, bilo da su bračni ili poslovni. Dobro, znači to, ovi ljudi imaju dosta uspeha i na sudu, sreće i tako dalje. Mogu i dobiti i novac kroz sud ili neke materijalne vrednosti druge i tako dalje. E sad, na što troše novac ovi ljudi? Pa troše na partnera, na lepe parfeme, mirise, znači garderobu, najbolju, cveće, izlaske, druženje i tako dalje. Dobro. Uspeh, dobro, osobine. Znači, ovo je jedna izuzetno dobra Venera, blago svima koji imaju Veneru u Vagi. Znači, ovo su najlepši ljudi definitivno, tako da toliko za Veneru u Vagi. Za sve koji žele da urade tumačenje natalne karte, cena je 4000 dinara, za inostranstvo 50 eura. Tumačenje je uživo, a za inostranstvo i ljudi koji su van Beograda preko Skype-a, telefona, Vibera. Više informacija na telefon 064254-9599. Za inostranstvo 381-6425-4599. Uskoro će izaći moj sajt, pa ćete tu moći i više informacije da pročitate. Hvala svima na pažnji, do sledećeg viđenja, prijatno.